Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u posljednji dan 10 dana Božića. Došao je i taj trenutak, posljednji dan 10 dana Božića, 10. dan 10 dana Božića. Danas je 31. decembar, tako da vam želim srećnu novu godinu i srećne praznike i želim da uživate u ovom periodu i želim vam puno sreće i zdravlja u novoj godini, puno uspeha i želim da vam ovo bude najlepša godina do sada. Tako da, da, nadam se da ste uzbuđeni koliko i ja za novu godinu i novi početak i nadamo se da će stanje u svetu biti malo bolje, da će samim tim i naše živote malo da se poprave. U svemu ovome što se dešava posljednje dve godine stvarno jeste dosta uticalo na naše živote, tako da se nadam da će sljedeća godina nam donese nešto bolje po tom pitanju. Ali svakako želim vam sve najlepše i najbolje u novoj 2022. godini. Ne znam gdje je vreme prošlo, gdje je prošlo ovih 10 dana. Imam puno zanimljivih stvari isplaniranih za novu godinu, tako da se nadam da ste uzbuđeni koliko i ja da se upustim u celu tu priču i da vidimo gdje će ova godina da nas odvede. Danas kao specijal 10 dana Božića imamo naravno paranormalne ispovesti kao i svake godine. Slali ste mi neke priče koje su bile specijalno namijenjene za ovaj specijal, tako da ćemo danas da ih sve pročitamo i onda se opraštamo na neki period, pravit ću pauzu sigurno jednu nedelju dana, možda i više, kako bi malo odmorila mozak od svih obaveza i onda se kasnije vraćamo jači nego ikada. Da, možemo da krenemo sa ovim videom. Draga Eleonora, pratim te dugo i ovo je prvi put da ti pišem, a imam dosta materijala za ovaj tvoj serijal. Naime, posle velike tragedije u mojoj porodici, otac mi je poginuo. Cela porodica je ostala razorena. Mama je tada bila u 6. mjesecu trudnoće, a baba i deda, kao i ostatak porodice, trudili smo se da ona podnese to kako treba i jeste, hvala Bogu. U svom tom bolu, deda se razboleo nekoliko godina kasnije. Međutim, nije bio životno ugrožen jednog momenta. Jedno večer dobila sam temperaturu, groznicu i to je jedna od najstrašnijih noći u mom životu. Celu noć sam sanjala kako moj otac doziva neku smrt i meni naređuje da povedem tu osobu sa njim. Da ga pustim da ode. Mama i tetka su celu tu noć bdjela nadamnom, jer sam mesečarila i čuli su kako izgovaram te reči, ali ja ne želim da još neko umre i slično. Ujutro kad sam se probudila, bila sam iscrpljena od cele noći i kada sam ustala da doručkujem, javili su nam da je deda preminuo u toku noći. Posle toga nisam sanjala ni tatu ni dedu nikada. Interesuje me da li se nekome dogodila slična stvar. Razmišljala sam da razgovaram sa psihijatrom ili sveštenikom o ovome, pa ću javiti svakako šta su oni rekli. Ukoliko je ova priča bila prikladna, volila bih da još nešto ispričam. Veliki pozdrav za tebi i srećni svi predstojeći praznici. Hvala puno, srećne praznici i tebi. Definitivno bih volila da napišeš još priče, jako mi je žao zato što si izgubila ljude u svom životu. Verujem da je to bilo jako, jako teško i generalno mislim da, pogotovo tu, da kažemo kada si bila bolesna te noći, obično kada imamo visoke temperature možemo da imamo različite neke halucinacije i mogu da nam se javljaju različite stvari. Definitivno je stvarno zastrašujuće to što si baš imala tu noć kada ti je deda preminuo takvo iskustvo, tako da bih voljela da neko ko ima nešto slično može slobodno napiše u komentarima kako bismo mogli da pričamo o tome šta se ovdje zapravo desilo. Pozdrav Eleonora, moje ime je Marko, dolazim iz jednog malog mesta u istočnoj Srbiji koje je samo po sebi riznica paranormalnih fenomena, magijske kulture, vlaha i sl. Prva priča. Moja mama je vlajna, ali napustila je selo dok je bila jako mala, pa nije uspjela naučiti niti govoriti vlaški. Moja baba i deda, njeni roditelji, živjeli su sa nama u istoj kući koja je i onako prevelika. Odrastajući u takvoj porodici nisam mnogo sa svojih 12 godina znao magije niti bilo čemu drugom. Međutim, stvari su počele da se menjaju kada se moj ujak ocelio iz kuće i otišao u inostranstvo. Naša komšinica, zvaćemo je Sara, bila je prva ljubav mojeg ujaka i jako su se voljeli. Međutim, njena majka Svetlana nikada nije tu vezu podržavao, već je pretila da će izbaciti iz kuće ukoliko ne raskinje sa njim, što je uradila iz očiglednih razloga. Od tog momenta problemi sa Svetlanom počinju i traju i dan dana. Svetlana je veštica u punom smislu te reči. Na njena vrata ne možete doći i pozvoniti. Ona svoju kapiju zaključava i otključava klijentima u noćnim satima.
U mom dvorištu nalazio sam godinama na kartona čokoladnog mlijeka. Međutim, nešto me teralo da uzmem to. Kada sam ga dohvatio, shvatio sam da unutra ima neko parče papira urolano u tetrabak. Kada sam otvorio da vidim šta piše, bile su ispisane neke reči na rumunskom i latinskom, kao i razni nepoznati simboli. To bi se dešavalo sigurno jednom nedeljno, ako ne i više puta. Moja baba znala je delimično da protumači, ali ne i da kaže šta piše na papirićima. Jednoga dana sa njom je bila u crkvi naša strina Slavica, koja je začuđeno gledala kako svetlana pali sveće na opačke, na što se umešao i lokalni sveštenik koji je rekao da takvim u crkvi nije mesto. Ono što se u kući dešavalo je da je danima svakog mladog mjeseca nestajala po jedna papuča koje su stajale ispred vrata. Nestajale su meni, bratu, sestri, majici. Nije postojala teoretska mogućnost da ih neko krije i zašto bi. Mi smo svi odavno stariji od 18 godina, pa te šale ne priliče nikom od nas. Međutim, mi nismo bili ni jedini jer smo saznali da komšinici Bilji također nestaje obuća i to samo jedna cipela, papuča, klompa i da to traje godinama. Znali smo ko je kriv, ali dokaza nismo imali. Jedna tople augustovske noći dok sam se vraćao iz grada, video sam kako u 2 ujutru Svetlana ulazi u Biljino dvorište tik preko puta mog i izlazi sa jednom cipelom. Sakrio sam se u živu ogradu kako me ne bi primetila. Ona danas živi ogorčena sama sa 20 mačaka i čeka trenutak u kom će joj Bog suditi za sve ono što je radila. Nema unuke, ćerke, niti bilo ko da bride u njoj, ponekada mi bude žao, ali prođe i taj osjećaj. Druga priča. Moj deda je preminuo u utorak 10.6.2008. dok se sahrana održava 13.6. što je bio i petak 13. Moj deda je bio jako poznat u svom poslu i imao je zaista puno prijatelja, te je dedina kuća uvijek bila veselo mjesto za okupljanje, gledanje utakmica itd. Čovjek koji bi vas raspoložio i kada stvarno mislite da ništa ne može. Posle sahrane te noći palo je sa zida ogledalo visine 2 metara puta 3. Ogromno i uravljeno. Međutim, to niko nije čuo. Iako je palo, vidi se da je ekser popustio pri padu. Sutradan našli smo ga položeno na veliki dvosed u dnevnoj sobi. Iako je nemoguće to uraditi jer pri visini koji je pao trebalo se razbiti u paramparčat. Nešto je bilo tu. Nešto je sačuvalo to ogledalo staro 70 godina. Možda duh mog dede koji je sahranjen tog dana. Slične stvari su mi se dešavale u skorije vrijeme, bilo je leto 2019. Trebalo da izađem te večeri do grada, ali nisam mogao nikako pronaći ključ koji sam prethodnog dana zaturio negdje, a zatim sam cijelu kuću prevrnuo na opačke. Pošto nisam imao ključ, pošao sam ka vratima da zapalim još jednu, dve i obavestim ekipu kako neću moći da odem do grada. I u tom trenutku kada sam rekao ne mogu ostaviti otključena vrata, ko zna kada će se moji vratiti. Čuo sam neko pucketanje, a zatim kao da je nešto polako pomera na polici u hodniku i u tom momentu ključ je poletao sa police, odaljen je 10 metara i pao meni između noge. Taj ključ koga cijeli dan tražim. A ko je to onda bio ključ, nije mogao samo od sebe poletati. Hvala ti puno ako bude priče i ako ne bude neću se ljutiti, iznao sam ono što sam zaista osjetio. Želim ti puno uspeha na YouTube-u i da ostaneš takav kakav jesi. Pozdrav! Pozdrav za tebe, hvala puno na ovim pričama. Iskreno mi je bilo jako zanimljivo da ih čitam, sviđa mi se način na koji pišeš tako da neko dobijemo onako bolji osjećaj i šta se zapravo tu dešavalo. Definitivno su ti se dešavale neke čudne stvari u životu, tako da bih voljela da možeš slobodno napišeš još neku priču ako imaš o svemu ovome, zato što smo imali u posljednje vrijeme neke te priče na ovu temu i bilo mi jako zanimljivo da malo zađem u neku drugu potpuno sferu paranormalnih kao dešavanja. Jako čudno i jako jezivo, ali verujem da kada živite u takvom kraju, nekako su ove stvari potpuno normalne, barem mi tako deluje iz nekih priča, tako da da, pišite u komentarima ako je neko imao nekih sličnih iskustava kao i dečko. Ćao Eleonora, pratim tvoj kanal već duži period. Samim tim dvoume se da li da pošaljem moje, da li se može reći paranormalno iskustvo. Zovem se Bojana, iz Bosne sam, pa se nadam da ti jekavice neće smetati. Imam ujaka u Austriji, napravio je kuću u jednom malom mestu. Može se reći da je varošica, udaljena od Beča nekih 70 km. 2012. godine moje dve sestre od ujaka iz Bosne i ja smo na letnjem raspustu otišli kod njih da i mi konačno vidimo tu čuvenu Austriju. Moj ujak i ujina koji su iz Austrije imaju 3 dece, sina i 2 ćerke. Kada smo došle, naravno da smo zajedno sve spavali u jednoj sobi. Elem, u sobi gdje je spavala Maki, bila je najveća soba i tu smo doneli krevet na razvlačenje i jedan dušek. Ležaj koji je bio u sobi, na njemu su spavale Maki i Soki. Jece i ja smo spavale na tom krevetu kog smo donele, a na dušek pored nas Gaga.
Sve je bilo okej nekoliko dana, do jedne večeri. U to vreme svi smo imali telefone na preklop i klizanje. Moja rođaka Gaga je imala roze Nokiju na klizanje. Kada smo legle, ta ista Nokija je pištala, kao znak upozorenja da je baterija pri kraju. Ja sam joj rekla da stavi telefon na punjač jer mi smeta to metanje baterije. Ona je rekla da se ne ponavlja toliko često i da će ujutro tek puniti telefon. Svejedno, zaspala sam. Svih prethodnih večeri smo podigale roletne nekih 15 cm da vidimo kad sunce izađe jer bismo prespavale pola dana. Moram prvo da objasnim da je se moj krevet nalazio nasuprot vrata od sobe, a pored vrata veliko ogledalo. A do ogledala orna. Probudila sam se pred zoru baš zbog tog zvuka od telefona. Kada sam oči otvorila, videla sam momka koji čuči u crnom šorcu i gleda u jednu tačku. Ali ja sam ga videla iz profila. Nisam bila uplašena, trljala sam oči i bila sanjiva gledajući to što vidim. Slika je jednostavno nestala. Stvarno nisam osjetila ništa. Vladno sam nastavila spavati još nekoliko sati. Za doručkom sam ispričala šta sam videla, na što je Maki mene odvela u sobu kod Ujeka i Ujne, pokazala zelenu majicu sa detaljima koju sam ja opisala i tek sam se tad uplašila. Nije mi bilo sve jedno, kada bih uvečer htjela do toaleta, neko od njih bi išao sa mnom. Tu smo bile još 10 dana, ništa nisam videla niti osjetila, ali strah je bio prisutan. Kada sam se vratila kući, mami sam ispričala šta se desilo, što je ona negirala, da je to nemoguće, da sam sanjala. Čak kaže da možda sam to u snu videla, znači mrzim kada me neko ubeđuje u nešto što nije tako. Nakon 2 godine, tačnije 2014. sam ponovo otišla kod njih i Maki je bila u Bosni kod momka, a ja sam prespavala 2 večeri u istoj toj sobi, sama. I ništa nije bilo. Stvarno ne znam šta je ovo bilo i dan danas se zapitam nekad. Imam 26 godina i ovih 26 godina ništa više nisam čula niti videla. Osim toga što sam doživjela nekoliko puta blizu sna. Ali ništa me nije pritiskalo niti davilo kao što drugi izmišljaju. Jednostavno samo nisam mogla da se pomeram nekoliko sekunde, dok bih uspjela mrdati malim prstom sve nestane. Tako da mislim da su sve ovo izmišljotine o paralizi. Još nešto, tokom paralize sna osjetila sam da mi tijelo trne, sav oblik oko mene. A to vidjela ovo, vidjela ono, babske priče i dečje izmišljotine. Nadam se da nisam smorila. Veliki pozdrav. Hvala puno na priče, veliki pozdrav i za tebe. Ovo mi je definitivno jako čudno. Nešto što mi nije bilo jasno jeste da si rekla da ti je sestra pokazala tu zelenu majicu koju si opisala, mislim kome je pripadala ta majica, da li je kao pripadala nekom od ukućana, to mi jedino malo nije bilo jasno, ali definitivno jako čudno da, mislim, očigledno da si stvarno upućena da si to videla, znači videla si nešto, nije bilo onako kao nešto što si, nešto ti se učinilo dok si onako bilo u polusnu. Tako da, definitivno jako čudno, jako mi interesantno što je to bio jedino kao paranormalno iskustvo i da nakon toga u toj sobi se apsolutno ništa nije dešavalo. To mi je jako zanimljivo, obično ljudi kažu kada vide nešto da onda to viđaju više puta ili svaki put kad su u toj prostori ili su ljudi već koji žive tu imali nekih sličnih iskustava, ali definitivno jako interesantno. Pišite u komentarima ako ste imali nekih sličnih iskustava. Ćao Eleonora, nadam se da ćeš ovo pročitati. Pišem ti iz Makedonije, pa izvini ako ima grešaka. Želim ti ispričati slučaj koji sam čula od mog dede i od starije generacije. Naime, u okolini gde živim ima jedan podvoznik, gde su se dešavale jako čudne stvari. Pre oko 45 godina, kada je moj deda bio mlad, desilo se nešto jako čudno. Moj deda se vraćao iz izlaska oko 11:30 uveče, gde je uvek bio mrak. I gde je hodao ispod nadvožnjaka, čuo je kako neko hoda iza njega sa štiklama. Kada se okrenuo, iza njega nije bilo nikoga. Produžio je hodati nekoliko koraka kada je ugledao kako dolazi neki auto. Okrenuo se i od svetla auto video je kako iza njega hoda samo jedna štikla. On je počeo bežati i ljudi koji su bili u auto stali su i pitali ga da li je dobro, jel mu se nešto desilo. On nije odgovorio jer je bio jako uplašen i produžio je trčati do svoje kuće koja je bila oko 300 metara udaljena od tog mesta. Nakon tog događaja nekoliko dana nije mogao da priča, a on se i dan danas boji tog mesta i od tada nikada nije prošao sam tu uveče. Priča se da se pod tim nadvožnjakom dešavalo još mnogo čudnih stvari, kako se na primjer ugasio auto, ulično osvjetljenje samo na tom mestu nikada nije radilo, slušala bi se muzika i na par sekundi vidjela bi se senke ljudi kako igraju i stalno su bili viđeni ljudi bez lica, kako neko nosi srebrni nahi na tom mestu, pocepao bi se
Izvini neka priča malo duža. Imaš veliku podršku iz Makedonije, produži sa odličnim radom. Hvala puno na priči. Ovo mi je jako zanimljivo zato što je očigledno da je to mesto, ne znam, ne, onako da kažem kao ukleto, ali definitivno se na tom konkretnom mestu dešavaju neke čudne stvari, ali ovo sa jednom štiklom mi deluje toliko jezivo, znači ne bih želala da imam takvo slično iskustvo. Zdravo, Eleonora. Nadam se da nisam pogrešala mail. Pišem ti jer imam mnogo priča koje su me desile ili sam ih samo slušala, ali ispričat ću ti tri. Molim te da bude anonimno i bit će ovo malo duži mail. Prva priča. Bilo je to na leto ove godine. Moja sestra i ja smo izašli u park da se igramo sa drugaricama. Igrale smo se i družile, sve dok odjednom nije počela da pada jaka kiša. Otišli smo u ulaz zgrade i nastavili sa druženjem. Bitan podatak je da je naša mama bila na poslu i da samim tim nikoga nije bilo u stanu. Kiša je padala sve jače, kako vreme odmicalo i moja mama je došla sa posla i krenula da priča sa mamom naših drugarica. Dobila sam prvo video poziv, pa posle minut poziv od uveka na telefon. Na poziv sam se javila i rekla da sam na polju i da ne mogu sada da pričam. Rekla mi je da mu smesta da mama. Tada se nisam prepala, sam mislila da je došao kod nas i bila sam srećna, ali ta sreća nije dugo trajala. Mama ga je smirivala na telefonu, rečemo kako ćemo uskoro kući i ja nisam imala pojma šta se zapravo dešava. Otišli smo kući i ja sam gledala u svaku sobu da bih videla da li je došao. Kada sam sa mamom i sestrom pogledala ceo stan, moja mama je pozvala ujaka i tada sam saznala šta se zapravo dogodilo. Moj ujak zvao je sestru na video poziv pre toga što je zvao mene. Njen telefon je bio naslonjen na televizor. I pošto, kao što sam rekla, niko nije bio u stanu i niko nije mogao da se javi. Međutim, kada je on pozvao nešto ili neko se javio, i on je video samo naš stan bez ikoga unutra. Dozivao moju sestru, ali nije bilo odgovora. Moja mama je pomislila da su lopovi pa se prepala, ali nije bilo nikoga. Šta ili ko se javio na poziv taj dan, ja još uvek ne znam, ali mi sada dok pišem ovaj mail ledi krv u žilama. Druga priča. Bilo je jutro, izašla sam da prošetam kuće, išla sam normalnom stazom, bilo je vreme da se vratim kući. U susret meni išao je čovjek koji je trčao. I da mu se moje kuće ne bi zapetljalo u noge, uzela sam povodac, obavila ga oko ruke. Gledala sam u trotoar, videla sam kako je pored mene prošao taj čovjek. Okrenula se nakon jedne sekunde, ali čovjeka nigde nije bilo. Gledala sam iza svakog drveta automobila gde je, ali on je nekako misteriozno nestao. Treća priča. Ova priča se nije nesila lično meni, već mojoj mami. Za vreme bombardovanja 99. moja mama išla sa društvom u jedan kafić uveče. Kada je jedno veče otišla u kafić, uletao je njeg drug sav iznervira. Kada su ga pitali šta se dešava, rekao je kako mu je sada neko drmao roletne i zvao ga imenom tri puta. Svi su mu se smejali. Bilo je vreme da moja mama ide kući jer je polagala ruski jezik. Naučila je, legla da spava. Samo što je isključila svetlo, neko je krenuo da drma roletne i da je zove tihim glasom tri puta. Moja mama se toliko uplašila da ne zna ni kako je zaspala. Sutra ujutro njen brat je sedao u krevetu i rekao da ima nešto da ispriča. Rekao je kada se vratio kući iz tog kafića posle nje, samo što je legao u krevet i roletne su krenule da lupaju kao i kod mame i kod njenog druga. Njega je isto tako nešto zvalo tri puta. Niko od njih ne zna ko je to moglo da bude jer moja mama i ujak imaju sobu na drugom spratu kuće dok ne može ni merdevina da se popne. Ok, ovo je definitivno jako jezivo. Priča za telefon mi je jako čudna, zato sam u fazonu, bukvalno kao telefon se sam javio od sebe, što je onako kao velika slučajnost. Zatim ova priča sa tim lupanjem roletna i pozivom protiv na drugom spratu. Znam da sam u prošloj priči je neko od vas pričao o tome da mu se činilo kao da ga neko poziva, zapravo ga niko nije zvao i videla sam da su svi pisali u komentarima da se nikako ne odazivate na te pozive, tako da je to savjet koji mogu da vam dam zato što vidim da su većina ljudi to pisali vjerojatno s nekim razlogom. Zdravo Eleonora, podelit ću sa tobom i tvojim gledacima čudnu, jezivu i neobično paranormalnu ispovest. Ovako je sve počelo. Imala sam oko 10 godina i išla sam do grada da kupim nešto za božićnu dekoraciju. Dok sam gledala šta da kupim, veče je došlo. Krenula sam kući iz grada po noći. Sve je bilo u redu dok nisam došla do groblja, pored kog moram proći. Uvek me je strah jer živim blizu groblja. Naime, pri odlasku kući i prolasku kod groblja, neki čovek, sav u zavojima i žena sva raščupana u crnu su krenuli prema meni. Mnogo sam se uplašila i počela da trčim. Nikada toliko brzo nisam trčala. Kada su me stigli, jer su imali bicikle, rekli su mi da ako još jednom dođem blizu groblja noću, da će se nešto loše dogoditi. Pitala sam ih zašto. Rekli su da ako još jednom idem blizu groblja noću, da razne silueta mogu da me prate do kuće i da će me osedati.
rekla sam ostalima kojima sam mogla da kažem o tome, odnosno koji su mi verovali. I rekli su mi da ti ljudi posjeduju nekakvu magiju i žele da tu magiju prenesu na nekog da ga se otarase. Kažu da je ta magija večna koja prati nesreću, ali oni i dalje, kako kažu, pokušavaju da se oslobode. Dobili su je tako što ih je neko vraćao duži vremenski period. Ne znam da li da verujem u to što su pričali ili da verujem da su oni ti koji žele nekome zlo da nanesu, ako se još jednom pojede pored groblja uveče. Šta misliš o ovome? Izvini na nekim pravopisnim grešama. Samo tako nastavi i uspjećeš onome što radiš. Izvini na dužoj priči, ali da bi sve razumela morala sam ovako opširno napisati. Hvala puno na priči. Iskreno ne znam, nisam baš upućena u ovo dešavanje, tako da bi voljela ako neko zna nešto više da može napiše u komentarima, zato što iskreno nisam sigurna kakav bi ti baš savjet dala, ali definitivno vodi računa, idi nekim drugim putem kući, ako već noć moraš da se vraćaš kući da ne bi prolazila pored tog groblja, ako ti se već desilo nešto čudno tu. I ovo je zvanično kraj 10 dana Božića, kraj mog daily uploada. Iskreno, bilo je jako naporno i jako zabavno isto vreme. Kada se izbacuje toliko puno videa, stvarno ume da bude jako, jako iscrpljujuće, ali u isto vreme uživam u tome da svakoga dana izlazi novi video i da svakog dana čitam vaše komentare i da čujem vaše mišljenje o slučajima o kojima pričamo. Tako da bih voljela da u komentarima, ako gledate što je koji video, napišite koji vam je bio omiljeni video ovih 10 dana Božića i koji slučaj vam je bio najinteresantniji. Možda vam je baš i ovaj današnji video bio interesantan, pogotovo ako se možda vaša priča našla u videu, tako da da, hvala vam što ste gledali ovaj video i hvala vam što ste gledali svi 10 dana Božića i hvala vam što me podržavate i pratite. I nadam se da ćete me pratiti i u buduće i u sljedećoj godini. Da, kao što sam rekla, pravit ću kratku pauzu, tako da me neće biti sigurno nedelju dana, možda malo više, tamo kad bude prošao Božić i sve to, onda ćemo se polako vratiti na normalni schedule izbacivanja videa 3 puta nedeljno, tako da se nadam da ste uzbuđeni za sve nove videe koje imam za vas u novoj godini. I da, uglavnom to bi bilo to što se tiče ovog videa, rastajemo se, želim vam da uživate u proslavi nove godine, ako ovo baš gledate na novu godinu, 31. ili 1. srećno novo 2022. godina, želim vam ponovo da napomenem, želim vam puno sreće i zdravlja, to su neko dve najbitnije stvari u životu koje mogu da vam poželim. I također želim puno uspeha u novoj godini, da postignete sve što ste želeli da postignete i da imate jednu predivnu godinu ispred sebe. I da, to bi bilo to. Ako vam se vidite obavezno ga lajkujte, subscribe na moj kanal ako ćete to radili, uključite aplikaciju YouTube za završenje svaki moj novi video i tako mi zapratite na Instagramu. Ako želite da vidite šta se dešava u mom životu sada, dok ne budem bila ovdje na YouTube-u i da, mi se vidimo za jednu nedelju dana sa novim videom. Ćao!